Evropski sud za ljudska prava doneo je presudu kojom se od Italije zahteva da pravno reguliše zajednicu osoba istog pola. I ta presuda, kako tvrde u pojedinim nevladinim organizacijama, obavezujuće je i za nas, dakle za Srbiju kao članicu Saveta Evrope. Da li je to zaista tako? Da li smo kao društvo spremni da prihvatimo gej brakove? Šta se Srbija treba da uradi da bi zajednica osoba istog pola bila moguća? To su samo neka od pitanja za moje goste ovoga jutra. Boban Stojanović iz organizacije Parada ponosa Beograda, dobro jutro i dobrodošli. I Gordana Zorić, ona je najpoznatija matičarka u Srbiji. Dobro je svi znati. Dobro jutro i dobrodošli. Dakle, kada kažemo da je presuda Evropskog suda za ljudska prava obavezujuća za Srbiju, da li ste i vi dobili tu informaciju? Naravno, ta informacija ovih dana prostrujala kroz medije. Ta presuda je doneta... Vrlo stidljivo. Ona je doneta još negde, čini mi se, u septembru. 21. prošlog meseca je postala pravosnažna, dakle, čime Italija sada ima tu obavezu da reši. U pitanju su, možda ne bi bilo zgoreg da pomenemo kako je došlo do toga. Dakle, tri gej para nisu mogla da se venču, s obzirom da u Italiji neki delovi Italije prepoznaju takozvana registrovana partnerstva, neki ne. Oni su naišli na taj jedan institucionalni... Registrovano partnerstvo je u stvari gej brak, jel? Na neki način. Možda možemo o tome malo kasnije da pojasnimo šta je šta. Nije u potpunosti brak. Dakle, to je važno pomenuti da to nije u potpunosti brak. Oni su naišli na taj problem da budu registrovani kao, bračne zajednice, podneli su tužbu u Evropskom sudu za ljudska prava i taj isti sud je, dakle, to rešio u njihovu korist. Dakle, sada je Italija dužna da reši, pitanje njihovog bračnog statusa, da tako kažem. Status, mislim, kako da vam kažem, može da ga reši tako što će im dozvoliti da se venčaju ili im neće dozvoliti. Dakle, ne sada postoji mora ništa, da im dozvoli. A to, ali hoću vam kažem, ne postoji ništa tu između. Ili je crno ili je belo. Dakle, sivo neće biti. E, sada je naravno pitanje, ako idemo dublje u tu priču, na koji način postoji nekoliko opcija. Dakle, to može da bude brak u onom punom smislu reči, može biti nešto što se zove registrovano partnerstvo ili neki drugi način kojim se to reguliša. Ali, dakle, ako postoji dvoje ljudi koji žele da na taj način ostvare neka svoja prava, države su dužne da im pruže tu mogućnost. Gde je tu Srbija? Srbija je članica Saveta Evrope. Dakle, da li je ta presuda obavezujuća i za nas? Jeste, ali to ne znači da ćemo mi to sutra imati ovde. Dakle, država može sama da odluči u kom će to trenutku doneti neki takvi, da kažem, neki pravni akt. Dakle, zakon ili nešto što će urediti tu vrstu zajednica. Mislite da bi zakon bio dovoljan? Pa, naravno da zakon ne bi bio dovoljen, ali zakon može da bude jedan, kako bih rekao, dobar početak neke možda društvene. Znate zašto vas to pitam? Dakle, kada kažemo sklapanje brakova u Srbiji, ustavom precizirano je da je brak zajednica muškarca i žene. Dakle, zakon novi koji bi se doneo ne bi bio važeći zato što po ustavu imamo potpuno drugačiju situaciju. Dakle, mi ne bi mogli da imamo brak. Dakle, mi ne bi mogli da imamo istopolni brak u ovom klasičnom, punom značenju termina brak, ali bi mogli da imamo nešto što bi bila, recimo, registrovana partnerstva i postoji već neke inicijative na tu temu postoje kod nas. Dakle, neki zakonski akt, odnosno zakon kojim bi se regulisao pravni odnos dve osobe istog pola. Dakle, dva muškarca ili dve žene. Dobro, ali ajde ovako sada. Mislim, dakle, imamo si... Pa zašto mi je... Važno mi je da razjasnimo šta je vama važno. Dakle, ja razumem da je nekome važno da bude u braku. Kako da vam kažem, sanjate od kako se rodite, vas bombarduju sa tim da gledate princeze koje se venčavaju i tako dalje. Dakle, ljudi žele da budu i prirodno je da budete u bračnoj zajednici. Dakle, žele. Međutim, 21. vek, sve češće imamo dvoje ljudi, muškarca i žene, koje žive u zajednici vanbračnoj. Dakle, ne venčavaju se. Šta je vama važno? Da li je vama važno pravna regulativa da kada imate partnera, vi apsolutno nemate nikakva prava, ne daj Bože, jedan završi u bolnici, nemate prava da ga posetite jer mu niste ništa, niste član porodice. Ne daj Bože, neko premine, opet nemate pravo na nasleđivanje jer šta ste? Niste ni u kakvom srodstvu. Dakle, niste partneri. Je li vama važno pravno da budete obezbeđeni ili vam je važno da možete da se venčate?
Pa, iz ljubavi, mislim, kako da vam kažem. Mislim da je to sad individualna stvar. Da li neko sanja o tome da bude u braku, da ima, ne znam, veliku svadbu i da se venča negde u opštini pre nekim matičarim, kao što je naša Goca. Fina Goca Dobro. Danas, ovaj, ili je nekom važan taj pravni status. Meni bi recimo možda... A zašto možda, se vi borite? To je pa meni ono, važno. Ono što je, ono što, za što se mi zalažemo... Jel se borite za ljubav zapravo, ili za birokratiju? I za ljubav i za birokratiju, naravno, zato što svi treba da imamo zapravo jednaka prava. Recimo, evo, moj slučaj, živim 10,5 godina sa mojim partnerom. Vrlo često volim da kažem, više ne znam ni kao ko je šta tu kupio, ko je šta uneo. To je, dakle, jedna zajednica koja funkcioniše kao i bilo koja druga zajednica. Ali sada se postavlja pitanje, ukoliko bi, na primjer, neko od nas dvojice, ne daj Bože, zaglavio u bolnici zbog neke, jeli, teške stvari, ko bi sad tu doneo odluku o njemu, o terapiji, da li bi mi zapravo mogli da posetimo jedan drugog, jer postoje neki momenti gde to mogu samo članovi porodice. Tako da, mislim, šta mi drugo radimo nego da smo u jednoj vrsti bračne zajednice, pod navodnicima bračne, dakle, imamo jedan... Pa dobro, ali imovinu možete, ne znam, da regulišete testamentom. Možete da je regulišete ugovorom o poklonu. Neke stvari su pravno oborive, tako da sad ako bi se tu potencijalno pojavili neki zli rođaci koji bi to obarali, onda bi tu bilo puno komplikacija. Dakle, ali zašto ne omogućiti bilo kome, zašto ne omogućiti bilo kome ko to želi da uradi, da ima ta prava? Jer zapravo ono što je i deo presude o kojoj pričamo, koja je zapravo inicijativa za ovaj razgovor, je da je stvarnost jedno, a pravna regulativa drugo. Jeste li prisustvovali nekom venčanju? Nedavno sam imao priliku da prisustvujem jednom venčanju baš u Amsterdamu, u jednom hotelu u kome sam se zadesio iz nekih poslovnih razloga i bilo je zanimljivo. Da. Prvi put sam vidio baš to kako izgleda. E dobro, šta je to što se čita? Da li je bračni zavet? Pa, s obzirom da su čitali na holandskom, nisam baš siguran, ali zapravo ono što je zakonska regulativa je da je to tamo potpuno izjednačeno. Dakle, ono što se čita i ona koja je procedura koju imaju muškarac i žene, imaju dva muškarca ili dve žene. I romantično je bilo vrlo. Romantično, naravno. Dakle, Goca kao najpoznatiji matičar u Srbiji, sigurno. Koliko ste odnedavno inače u penziji, tako da nemojte više zvati, koliko ste brakova sklopili u svojoj karijeri? Pa jako mnogo. Po nekoj mojoj proceni, pošto je to bilo često pitanje novinara, mislim više od 10.000 I šta je za vas brak? Evo, vas kad pitamo, brak je šta? Pa pravo da vam kažem, radeći ovaj prelepi posao, nisam ga radila kao činovnik opštine. Već sam zaista, to sam pre nekoliko dana pričala, koliko sam delila sreću sa tim ljudima i imala prosto Bogom dano mi je to da radim i da delim sreću kada su ljudi stvarno tog dana toliko prepuni te pozitivne energije, to je pravo bogatstvo. To samo treba doživeti, ali opet ponavljam, ako znate da radite taj posao na pravi način. Dobro, to se slažemo i tu bismo mogli da pričamo sad na tu temu. Da pričamo onoliko, tačno. Da, ali šta je brak? Za vas brak je šta? Pa brak je zajednica dvoje ljudi različitog pola. Znači, to sam imala sreće da radim sve ove godine. Ali sada su to neke novine koje, ne znam, mlađim generacijama ostaju u nasleđe da vide kako će i šta će sa tim. Dobro, ali vama je važno da je to zajednica dva pola? Tako sam ceo radni vek provela radeći. Nisam, u moje vreme nije bilo ove. Bilo je nagoveštaja, naravno, i bilo je pitanja kada su dolazile dve devojke da pitaju da li mogu da sklope brak. I naravno nisu sklopili. Šta ste im vi govorili tada? Pa kod nas ne možete da sklopite brak, možete da sklopite u inostranstvu. Mislim, na vašu žalost još uvek nije kod nas regulisano. Dobro, i kako vi gledate na mogućnost da se zakonom dozvoli gej brak? A isto tako uzimajući u obzir Ustav Srbije. Pa ne znam, ja uvek govorim, ja sam ipak staromodno kova, da tako kažem, i kažu, moji preci su govorili, Bog je stvorio dvoje ljudi da produže vrstu. A sada ako budu dvoje ljudi istog pola sklapali brak... Šta?
mislim, pitanje poroda. Po meni sam, mislim, najvažnije je produžetak vrste. Ja sam. Dobro, ali ako se dvoje ljudi, odnosno dva muškarca ili dve žene, ako se vole, pa nije li to vaša misija? Pa da širimo ljubav? Da. Ali uvek imate ono ali. A šta je ali? Ali je upravo to deca. Deca. Ali recimo, znate što je mene interesovalo kad smo radili i razmišljali o ovoj temi juče, kako biste vi čitali one stihove Duška Radovića na venčanju, recimo dva muškarca ili dve žene? Pa bukvalno isto kao i... Biste? Pa ne znam, ja ne bih. Ja ne bih. Ajde, molim vas, hoću da nam u programu, evo, tu vam je kamera i da nam kažete te stihove. Dvoje ljudi kad se venčavaju. A da. Šta kažete? Brak se uređuje zakonom samo onda kada ne može drugačije. Zbog toga ne dozvolite da vam zakon uređuje brak. Uredite ga vi sami lepše i humanije nego što bilo koji zakon to može da predvidi. Želimo da vam bude lepo, da traje dugo, da se radujete jedno drugom, da živite s uverenjem da ste danas obavili jedan od najvažnijih i najlepših poslova u životu. Pa ponekad budite pomalo i ljubomorni i tako dalje. Znači, ma to je to. Jeste to to, ali... Ali uvek postoji ali. Pa dobro, verovatno će ove, kao što sam rekla, mlađe generacije izmisliti neki novi tekst, nekog novog Duška Radovića. A zašto bismo izmišljali novi tekst? Jel vi mislite da je... Baš univerzalni. Zato što ljudi to žele. Naravno. Ali mislim da, evo, ja se potpuno slažem i to jeste jedna od najčešćih teza kao to. Kao deca imamo puno, da kažem, heteroseksualnih brakova koji nemaju decu i mislim da deca nisu nešto što je, da kažemo, nužnost. Takođe, postoje neki, u nekim zemljama postoje način i kako to može da se reguliše. Kako mislite da se reguliše? Mislim, tu je ta, kako da vam kažem... Ja stvarno, ja nisam staromodna, mislim da se razumemo. Dakle, nemam ja problem uopšte sa tim. Smatram da svakome treba da se dozvoli pravo na slobodan izbor u 21. veku. Absolutno. Ali, kako da regulišete dete? Mislim, šta to znači sad? Morate to da mi prevedete. Dobro, to je sad jedna velika tema, ja nekako mislim da... Ali je važna. Evo, zato što evo, imate s jedne strane jednu staromodnu matičarku koju smo namerno pozvali sa vama u emisiju, baš zato što je staromodna, jer želim da vi prosto nju ovoga jutra, ako možete, ubedite da bi bilo u redu da ona misli da je u redu da venča gej par. Zato što ovde se ne radi o ljubavi, ovde se ne radi o interesu. Ovde se u njenom slučaju radi samo o deci. Kako biste to objasnili? Evo sve ovo što je ona rekla, kako biste... Eto da olakšamo situaciju. Dakle, u Srbiji ne možemo još uvijek da razmišljamo o deci. Dakle, i u slučaju da postoje... A ne možemo ni o braku. Ne možemo o braku, možemo nečemu što se zove registrovano partnerstvo. Registrovana partnerstva najčešće ne rešavaju pitanje dece. Dakle, mi u Ustavu imamo, u prethodnom Ustavu smo imali definiciju da je brak zajednica dve osobe. Sada imamo u Ustavu koji je trenutno aktuelan, dakle, koji je donet negde tamo početkom 2000-ih, odnosno u drugoj polovini 2000-ih, da je brak zajednica muškarca i žene. Dakle, ono što bi trenutno bilo moguće, dakle, mi ne bi trenutno mogli brak, s obzirom da je promena Ustava jedan užasno težak posao i do toga verovatno neće doći. Ono što mi možemo je zapravo nešto što se zove registrovano partnerstvo i tim zakonskim aktom se zapravo ne reguliše pitanje dece. Tako da, eto, nekako, čini mi se, javnost može da bude malo olakšana. Takođe, pitanje dece postoji, rešeno je u nekim državama, ali to su države koje su nekako znatno ispred nas. Jel biste vi volili da imate dete sa vašim partnerom? Pa volao bih. Nekako moja ideja je o tome da ako se pruži ta mogućnost jednog dana usvojim dete. Meni nekako usvajanje dece lepši i humaniji nego neka, ne znam, institucije surogat majke i to. Prosto ne bi mi bilo važno, sad da govorim u svoje ime, naravno, ne bi mi bilo važno da to nekako bude kao moja, ali ako postoji već neko kome treba neka, da kažemo, to roditeljska ljubav, zašto da ne? Jeste pričali sa partnerom vašim o tom? Pa dobro, to su one priče bez kraja. Bez kraja, da. Da, razmišljam o tome zato što prosto znam u kakvom društvu živimo i nekad razmišljam kao, sad zamisli da to mogu sad, kao da to mogu sutra da uradim i da li bi se to dete
suočavalo možda sa nekim problemima u školi, kako bi ga prihvatilo društvo, da ima to te famozne dve tate i tako dalje, ali ono što... Da, pa to se nekako često koristi. Ali opet moram da kažem da sva neka istraživanja koja postoje u svetu, tamo gde je to moguće, pokazuje da nema neke velike razlike. Naravno, bitna je ta okolina. U kom smislu? Razlike za dete, mislite? Da, ne postoji nešto što je sad tu kao traumatično ili iskustvo, ili odbačenost, ili nešto. Prosto u pitanju je ta neka, da kažemo, bazična ljubav. Zato što opet iskustvo pokazuje da i mama i tata ne moraju nužno da budu dobri roditelji. Dakle, bitno je ono što osjećamo i kakve emocije gajimo prema detetu i kakve su to investicije. Ja bih samo da vas pitam, a čiju ćete vi to decu da usvajate ukoliko odluče svi da sklapaju istopolne brakove? Ko će da rađa decu? Pa dobro, to nije pitanje, naravno. Pitanje je roditeljstvo. Postoji to, veštačka inseminacija. Dakle, dve žene mogu prosto da ostanu biološki, jeli, trudne. Njima je možda lakše nego muškarcima. Pa da, i to jeste, da kažemo, jedna životna praksa. To postoji svuda oko nas, postoje istopolni ženski parovi, dakle lezbijski parovi koji imaju decu, čuvaju decu, ta deca odrastaju u takvim porodicama, i to je ono što je, recimo, opet da se vratim na ovu presudu, važno, dakle, uskladiti stvarnost sa onim što je zakonski okvir. Dakle, to postoji. Da. Sve to postoji. Koliko mi imamo brakova godišnje koje se sklopa u Srbiji? Znate taj podatak? Pa svaka opština, svaki matičar je do 5. u mesecu u obavezi da statistici dostavi. Znači, u Beogradu, pa pala je ta cifra kada smo imali 1500, recimo, u mojoj opštini gde sam ja radila. To je bilo prosto pravo bogatstvo, mada tu spadaju i brakovi koji su sklopljeni u inostranstvu. Pa, znači, negde oko 1000 brakova, pa 17 opština u Beogradu, ali ne sklopi svaka opština 1000. Ogromna je cifra, ali mi se čini, evo, i vi, kao što kažete, dakle, sve manje ljudi se odlučuje na brak. Da, tačno. Ljudi žive u vanbračnoj zajednici. I čini mi se da sad imamo potpuno jednu suludu situaciju. Sad se borimo za mogućnost, ali opet razumem, nije brak, ajde, vi ne želite brak, vi želite partnerstvo, da imate mogućnost kao i... Bilo koji zakonski okvir koji ljudima nešto omogućuje. Tako je, ali s druge strane imate i problem vanbračne zajednice u Srbiji, ne znam da li to znate. Dakle, identičan problem bi imali kada se razvode, odnosno kada se rastaju, delili bi svoju imovinu. Međutim, kada... Ako ne daj Bože neko premine, opet partner nema prava na podelu imovine kao da je u bračnoj zajednici živio. Hoću vam kažem, zakon ne prepoznaje u Srbiji ni vanbračnu zajednicu kako treba. To je takođe veliki problem. Ali zašto sad imamo upravo to, obrnutu situaciju? Kako dvoje, muškarac i žena, nije im važno. Imam toliko prijatelja koji žive u vanbračnoj zajednici, imaju decu i nije im bitno. Da, pogotovo kada su ovi predbračni ugovori krenuli, dok sam radila, dosta ljudi je postavilo baš to pitanje zašto bi se sada venčao kada mogu predbračnim ugovorom da regulišem. I oni lepo žive, tako da nemaju nikakav problem. Imala sam slučajeva, recimo, da ljudi žive po 15 godina, 17, čak jedan bračni par, posle 50 godina ja sam ih venčala na nagovor njihove dece, rekli kada su deca saznala, nisu ni znali, imali su već i unučiće, pa kako nisu u ovoj venčanju. Znači, kod njih se ništa nije promenilo. A verujte mi da kod ovih parova koji žive po 10 godina, pa sklope brak, kod njih se odmah nešto promeni. Šta je to? Ja sam se stalno pitala, šta se to promeni sa uručenjem mog papira, odnosno te venčanice, onda on počinje da govori. On. Da. Imali smo slučajeve kada... Ko bi kod mene bio on? Da, uvek ću... Još jedan problem. Da, novinari me vrlo često pitaju kako se sećate, kako da se ne setim, ovako uvio je gospodin svoju venčanicu i stao kod vrata i rekao, a sada marš napred svojoj ženi sa kojom je dugo bio... Kao sad si moje vlasništvo. Da, sad si moje vlasništvo. I tačno imam utisak da taj papir znači kao prosto tapija. Sada sam ja vlasnik i mogu da radim šta hoću
Bolje ne zahtevajte. Znači, meni bi ovo 10 i po godina sam bila fatalna. Da, znači, bolje vam je da malo ohladite. Da čekam godinu i po dve. Da, a ja se uvek vraćam na decu. Znate, deca su najveće naše bogatstvo i ako ne produžavamo vrstu, naravno da ćemo da izumremo kao dinosaurusi. Da, ali ništa nećemo promeniti time što njima koji već žive na taj način dozvolimo da imaju svoja prava. Dakle, nećete vi od gej osobe napraviti straight osobu tako što ćete zabraniti da se venča, da. Tako? Mislim samo ja to postojim i egzistiram i bez zakona. I nećete promeniti zakona. Uverenje. Da, to je problem, ali... Ne znam zašto ta velika borba, ali to je vaše pravo, pa sada... A jel biste imali, recimo, vi pravo da sklopite taj neki ugovor? Dakle, ko što ljudi sklapaju taj predbračni ugovor, je li imate sigurno da postoji pravna forma gde vi ne biste morali da se borite sada za to, kao ajde mi da napravimo partnerstvo? Ne postoji ni jedna pravna forma koja bi to mogla da reguliše iz tog nekog partnerskog, dakle, ugla. Ono što bi sada mogli je, na primjer, napraviti ugovor, ne znam, o doživotnom izdržavanju, koji sam, recimo, ja imao sa bakom i dekom. Dakle, ulazimo sad u jednu zonu koja je vrlo osetljiva. Ali da, ja sam zapravo neko nasledstvo stekao... Ali neki ugovor biste mogli da napravite. Sigurno. Verovatno postoji ugovor, ali to je opet neko ignorisanje stvarnosti, jer mi nismo komšije, mi nismo neki članovi porodice, dakle, mi smo partneri koji imaju... Ali da vam kažem nešto, meni uopšte ne zvuči dobro to registrovano partnerstvo. Pa dobro, to se tako zove, prosto se tako zove. Zato što ne može da se zove brak. Ne može da se zove brak, jer brak nije moguć, dakle, registrovano partnerstvo... registrovanim partnerstvom se ostvario neka od tih prava koje omogućava i brak. Dobro, i to se ne sklapa pred matičarom, jel? Nego se to napravi ugovor neki. To je jedna vrsta, jeste upravo tako, to je jedna vrsta ugovora koji se potpisuje u nadležnoj instituciji koju država, dakle to je različito države do države, koju država odredi. Koje instituciji se, recimo, ovde biti moralo u opštini, ili tako isto? Pa to bi verovatno kod nas bila, da, opština, sud, neka matična služba, već kako bi se to... Zašto će biti neka opet notarska služba, znate, ovo? Da. Sad notari prolaze super, ja? Pa da, verovatno će, nazvaće ih nekako sigurno. Jer... Naprimjer, u Hrvatskoj postoje ta registrovana partnerstva od prošle godine i kod njih se to obavlja, dakle, u opštini, u matičnim službama gde se venčavaju i svi drugi pare. Pa dobro, vi ćete da odete do Hrvatske ili bilo ko bude poželeo, kao što su Jevreji dolazili kod nas, oni nemaju građanski brak, pa dođu kod nas pa sklope brak. Da, ali taj brak nije validan ovde, dakle ja ne mogu da budem prepoznat zakonski, a takođe moj partner i odavde, tako da opet mi ne možemo da se venčamo kao strani državljani negde drugde i da imamo određena prava. Ne mogu da ostvarim pravo na nasledstvo, na primjer, ako se venčam u nekoj drugoj zemlji. Da, mogu ako se venčam za državljanina Hrvatske ili već neke druge zemlje. Dobro, otvorili smo ovu priču, pa što da vam kažem, svako će iznati svoj sud i svoje mišljenje, a vi ćete se boriti za vaša prava. Vi uživajte u penziji. Hvala, Jovana. Hvala vam mnogo na gostovanje. Hvala vam. Idemo na vesti.